se zahvalim građanima Srbije na našem srpskom jeziku ovde u Briselu i da kažem da verujem da će i srpski biti jedan od ovde prihvaćenih evropskih jezika i da izrazim svoje uverenje i nadu da ćemo zajedničkim snagama, velikim radom, onako kako se i do sada nismo plašili, teškog rada, jer ne zaboravite da je Srbije do pre dve godine bila pred bankrotstvom, punim bankrotstvom, ne zaboravite da je bilo u izuzetno teškoj situaciji, a da danas Srbije je ipak jedna od zemalja, iako i dalje siromašna, veoma siromašna, iako u njoj ljudi teško žive, zemlja sa jednom od najviših stopa rastu u Evropi. Kao što i danas ima brojnih primetbi, ja o tome ne želim da ćutim, ću a zahvalan sam našim prijateljima. Posebno sam zahvalan našim prijateljima iz Mađarske, gospodinu Petru Sijartu, koji je danas izvanredno govorio na IGC-u. Zahvalan sam i našim bugarskim prijateljima i svima drugima, i mojim domaćinima ovde, ali mi znamo da imamo mnogo nedostataka, znamo da mnogo toga moramo da ispravimo, znamo da mnogo toga moramo da promenimo u sebi i kod sebe, ali se mi teškog rada ne plašimo i želimo da vas uverimo da ćemo mi svoj posao u dobroj veri i na dobar način da završimo. Čuvajući regionalnu stabilnost, unapređujući manjinska prava i ne pozivajući se uvek isključivo na reciprocitet, već ćemo dati sve od sebe, da prednjačimo po ispunjavanju standarda i uslova da predstavnici manjina u našoj zemlji budu zadovoljni a jedna smo od najbogatijih zemalja u Evropi sa 26 različitih manjinskih zajednica takođe i ono što bi neko pomislio da nam predstavlja politički problem mi ćemo dati sve od sebe da od Srbije napravimo demokratsku zemlju demokratsku državu na ponos svim njenim građanima različito mislećim građanima i o tome očekujemo široku, iskrenu i istinsku podršku i pomoć Evropske unije. Građanima Srbije želim da čestitam, pred nama je mnogo teškog rada, teškog posla, ali ovo je jedan od dana kada smo se osjećali veoma ponosni kao Srbi, kao građani Srbije ovde u Briselu, posebno u trenutku kada su predstavnici svih zemalja aplaudirali čestitajući Srbiji na otvoranju dva nova poglavlja. Još jedan put veliko hvala svim ljudima u Srbiji, svim našim građanima koji su imali strpljenja i trpeljivosti i koji su verovali u težak rad, a ne u laka obećanja i u to da će nešto samo od sebe da dođe ili da padne iz neba i oblaka. I dalje ćemo da se uzdamo u težak i naporan rad i uveren da ćemo vam donositi mnogo dobrih vesti kako iz Brisela, tako i iz drugih mesta širom sveta, ali pre svega da ćemo ih donositi iz zagrađene Srbije, magde one da žive, u Subotici, Preševu, Pirotu, Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu, Beogradu ili bilo kojem drugom našem mestu. Ja neću da se mešam u unutrašnje političke stvari u Hrvatskoj, nije mi to namera i ne želim da stičem političke poene tako što ću žestoko da odgovaram našim hrvatskim komšijama. Voleo bih da se mnogo više pažnje posvećuje našoj saradnji i našim dobrim odnosima i u skladu sa tim želim da vas obavestim da mi već preduzimamo mere za podršku pripadnicima Hrvatske manjine u skladu sa dogovorom koji smo postigli i deklaracijom koji smo potpisali sa Kolindom Grabar-Kitarović. Ja sam danas takođe na toj konferenciji izrazio neslaganje sa stavom Republike Hrvatske potpuno drugačije to vidimo. Nemojte da vas podsjećam da Hrvatska ima veoma sličan zakon, pričamo ima još jednu lošiju odredbu koja se tiče mogućnosti ponovnog preispitivanja odluka određenih sudova ukoliko Hrvatska time nije zadovoljna što Srbija nema, da ne govorim da i neke druge zemlje poput Nemačke, Italije, Španije, Belgije imaju gotovo istovetne odredbe kao i Republika Srbija o takozvanoj univerzalnoj jurisdikciji. Da vas podsjetim da upravo zahvaljujući tom zakonu Republike Srbije mi smo mogli da procesuiramo 14 zločinaca koji su učestvovali u izvođenju jednog veoma teškog zločina u Srebrenici. Dakle, mi se sa tim, sa takvom pozicijom ne možemo da se saglasimo, ali nemamo problem da sve razlike rešavamo u našim bilateralnim odnosima, da o tome otvoreno razgovaramo. I verujem da ćemo uvek imati dovoljno snage da sve eventualne međusobne sporove prevaziđemo i da, naj, da pronađemo najbolje moguće rešenje za obe zemlje, i za Srbiju i za Hrvatsku. A nemojte da vam govorim koliko je za nas bolno i koliko je za nas teško da jedan od ljudi koje smo i kao znak dobre volje koje su naši pravosudni organi pustili na slobodu, da i dalje nisu na izdržavanju kazni, iako su počinioci više strukih ubistava nad srpskim civilima, ali sasvim sve jedno, mi smo i dalje spremni da razgovoramo i da činimo zajedničke ustupke u budućnosti zarad i regionalne stabilnosti i najboljih odnosa između dve zemlje.